Bivši diplomata i profesor na Filološkom fakultetu u Beogradu, Vladeta Janković, govorio je u emisiji Zaključak o stanju u srpskom društvu danas. On, naime, kao jedan od većih razloga za krizu, percepcira uticaj medija, odnosno, kako kaže, medijske uzurpacije koja vlada u Srbiji. Šta vi možete da očekujete od prosečnog? Prvo, imamo ogroman procenat polupismenih, funkcionalno nepismenih, kako se kaže. Veći nego igde u Evropi, kaže 40%, to je stravično. Imate jedan obrazovni sistem koji je, neću reći potpuno ruiniran, ali jako oštećen. Naročito na ovim višim nivoima, ali sa tim lažnim doktoratima, privatnim univerzitetima. Znači, tu prosto obrazovanje nije dobro, a televizija sve to preplavi i imate ovo što nije, ranije nije bilo. Imate te reality programe koji ljudi gledaju po 24 sata dnevno, te gadosti, gluposti, te prostake, bednike, te sumnjive žene. I sad time zapravo sve vreme kontaminirate psihologiju nacije. I naravno pripremate, omekšavate biračko telo za ono što predstoji. Predstavnici medija u Srbiji, ali i vlasti, oglašavali su se u vezi sa medijskim sadržajem koji je dominantan, ističući da je to nešto što ne postoji samo u Srbiji. Janković, međutim, koji je što kao diplomata, što kao profesor i predavač proveo vreme u zapadnim zemljama, ističe da je ta slika ipak nešto drugačija. Ima velika razlika. Na zapadu je to prvo na kanalima koji se plaćaju. I nema tu 24 sata kad god ti se prohte da gledaš kako se oni psuju i tuku i šta sve ne rade. Jer to je na zapadu ipak na neki način. Jeste da je to tamo poteklo, veliki brat. To je, to je Orvelova ideja, prvobitno. Ali to nije isto. Znate, to se, ja neću da falim zapad. Znate, daleko bilo i tamo vi imate jedan prostački mentalitet, ali imate i, recimo, šta znam, uzmite Engleze koje ja možda najbolje poznajem. Imate jedan refleks, možda je refleks samoodržanja, ali oni kad dođe stani panika, dođu izbori, oni ispravno rasuđuju i smenjuju vlast svakih nekoliko godina. Dosta je bilo konzervativaca, sad će laburisti da prave gluposti, ali neka jedno vreme se ovi drugi priberu i to tako ide. Znate, slično i u Americi, republikanci, demokrati, ako negde imate prostake i primitivce, to je u Americi. Mislim, kad gledamo onako, što bi se reklo, so zemlje. To su ti neki, što oni kažu, rednecks, naročito u tim državama, jeli, tog biblijskog pojasa, kako kaže, na jugu. Istočna Amerika, severoistočni deo, to je nešto drugo, to je još najbliže Evropi. A tamo imate strašne slučaje neobrazovanja, mentalne grubosti, primitivizma. A opet kad dođe do izbora, do tih presudnih trenutaka, opet tu imate. Imate republikance, imate demokrate i oni se smenjuju na vlasti. Znači, to je ta velika razlika. Kod nas, međutim, taj prosečni birač, ne samo što je neobrazovan, nego je ubijen u pojam tom televizijom i on uopšte ne vidi alternativu. U Srbiji je, međutim, zaključuje Janković, medijski mrak toliko veliki da bilo kakva alternativa sadašnjem režimu nije vidljiva, barem većem broju ljudi.